U epizodi Svi uslovi za obilnu berbu krompira pokazujem vam gde ću posaditi krompir ove sezone u svojoj bašti. U današnjoj epizodi taj krompir ću posaditi i pokazat ću vam kako ću rešiti tehničke probleme na svakoj od navedenih gredica. Tako da slobodno mogu da kažem, u današnjoj epizodi zajedno sadimo krompir. Prvo ću posaditi krompir na travnjaku. Zapravo često pravite grešku. Kažete sadnja krompira na travi i podrazumevamo da tada imamo travu koja se kosi. Da, postoji taj sistem i taj sistem se postavlja tamo negde sredinom aprila, onda kada imamo trave. Ali krompir na travnjaku nije isto što i krompir na travi. Tako da ću ga ja sada posaditi na travnjaku. Bilo koja travnata površina vam je potrebna, potrebno vam je seno, dobro naklijali krompir, malo komposta i vi ste svoj krompir jednostavno posadili. Izaberete bilo kakvu travnatu površinu, može da bude bilo koji travnjak, pošto je meni sve angažovano u proizvodnji hrane. Ja sam izabrala travnatu površinu na samoj ivici bašte prema voćnjaku. I samo sam poređala krompir preko te travnate površine. U 3 reda, razmak 25 cm. Iznad svakog krompira stavila sam šaku do 2 komposta. Prošle godine stavljala sam i piljevinu, ali ovo može da se uradi i bez piljevine. Samo kompost, ako nemate svoj kompost, možete da kupite onaj supstrat za setvu povrća i cveća. I stavila sam preko 10 cm sena i moja sadnja krompira je gotova. Ništa jednostavnije, ništa lakše i naravno očekujem obilan urod kao što sam imala prošle godine i za sve vas koji ste ovo postavili, a niste imali obilan urod, napravili ste sledeće greške. Prvo, niste izabrali pouzdan krompir. Ako birate krompir iz marketa, on može biti F2 generacija i nećete imati nikakav gotov urod. Zatim niste izabrali rane sorte. Ne morate nužno izabrati ranu sortu, ali kada sadimo krompir na travi, on će mesec dana kasnije dospeti. Pa recimo ako ste navikli da vadite krompir tamo krajem avgusta ili krajem septembra, vi ćete onda očekivati iste rezultate kao u zemlji, a zapravo će rezultati kasniti mesec dana. Zato ja uvek biram ranije sorte. Još jedan razlog neuspeha, niste postavili zaštitu od voluharica. Voluharice jedu i u zemljanoj bašti i u permamodelima i kada je u pitanju sadnje na travi, pogledajte epizodu. I niste dovoljno zalivali. Ukoliko ne zalivate bilo šta u svojoj bašti, ne možete da očekujete rezultate. U toj epizodi prva pozicija za sadnju koju pokazujem jesu ove 2 permamodela i ja sam tada naglasila da na ovim permamodelima imam zaista jako mnogo organskog otpada koje sam bacala tokom sezone. Zapravo su sami permamodeli jako dobro humificirani. Godinama ih humificiram. Ali kako sam čistila sve ove gredice, uklanjala paradajze, tikvice, različite kabaste materijale od suncokreta, indijanskog i običnog suncokreta, ja sam sve to bacala na ovim površinama, tako da su ove površine ispod pune kabasnog otpada. Zapravo, taj kabasti materijal, dobra humifikacija, idealno je za sadnju krompira. Samim tim, ovi permamodeli su jako dobro nahranjeni, što mi olakšava sadnju krompira. Sav taj kabasti materijal će se razgraditi tokom sezone i bit će jako dobro humificirano do jesenje zone, jer krompir me nužno vodi u jesenju zonu. Tako da ću sada najjednostavnije da posadim krompir. Ja ću preko ovih permamodela samo da poređam krompir. Preko toga ću staviti 10 cm sena. Nije mi potrebno da dodajem kompost, đubrivo ili bilo šta, jer najkvalitetnije đubrivo koje možete da napravite na svojoj gredici jeste upravo kompost koji sam ja već dobila usvojavanjem organske materije. Dakle, vrlo jednostavno, samo ređam krompir na vrh ovog permamodela. Ništa jednostavnije. Za sadnju ova 2 permamodela će mi trebati možda 15 minuta najviše, ali hoću da vam kažem nešto o ovim nosačima. Svi nosači u bašti ostaju onoliko godina koliko oni mogu da izdrže. Ja ću ih svakako ojačati ove sezone i ja ću tu ubaciti visoke kulture, recimo visoke boranije ili vigine, visoke pasulje, bilo šta, nešto ću već odlučiti. Ispred je već posejan visoki grašak telefon, vidjet ćemo kako će se on
odnositi prema ovim nosačima, zapravo to je eksperiment za ovu sezonu i na taj način ja sam napunila gredicu krompirom, iskoristila sistem zaštite protiv zlatica. Postoji epizoda gdje kombinujemo visoke boranije, visoke kulture i krompir, zato što je to jako dobar sistem zaštite i nisam puno radila, zapravo bez puno posla ja ću dobiti vrlo dobar urod. Vidite kako sam samo pobacala krompir preko, čak nisam vodila računa o nekom redu, jer ću tu dodavati druge kulture kada krompir nikne. Jer uz krompir možemo da dodajemo, kao što sam rekla, visoke boranije, visoki grašak, bob, zatim paradajz, mogu se dodati i paprike, kukuruzi. Vidjet ću već, neka to bude jedna interaktivna gredica. Za sada sam samo poređala krompir, sada preko ide seno. Seno se nalazi odmah pored. Ako želite da budete efikasni, sav materijal treba da vam bude pored gredice. Ja sam setvu pripremala juče kako bih danas bila efikasna, jer sprema se neka kiša. 10 cm sena ide preko. I evo ga, krompir je gotov. Trebalo mi je nekih 15 minuta za sadnju krompira, ali nije ovdje samo koliko vam je vremena potrebno da posadite krompir. U pitanju je održavanje krompira generalno i smislenost sadnje. Jer iza ovog krompira ostaće mi kompost gdje ću da postavim kompletnu jesenju zonu. Iza jesenje zone ide zimska zona. Ali kada je u pitanju sama zemljana sadnja, iza krompira vam ostaje jedna istrošena zemlja koju morate da dohranite da biste bilo šta iza nje ponovo sadili. Dakle, razlika je velika. Ja moram da vam kažem, kada sam ranije imala zemljanu baštu i sadila krompir u zemlji, jer ja imam iskustvo zemljane bašte, uvek mi je bilo mučno da pravim one redove, da ubacujem krompir i nekako sadnja krompira mi je bio zadatak, obaveza. Prosto morala sam to da odradim. Sada je sadnja krompira pravo uživanje, zato što je smisleno. Prosto znam da sada sve ono što radim, hranim permamodel za narednu zonu, a pritom imam obilan urod sa ne baš toliko rada. Nije ovdje sad ni ključno da li ćemo mi bez puno rada, zapravo ja sam radila da bih postavila ovaj permamodel, nego je taj rad smislen. Ista ta epizoda koju spominjem na početku snimanja ove epizode vas vodi do jednog zatravljenog dela bašte. Zapravo permamodeli su potpuno zatravljeni, a dok ja staze redovno održavam, nema nikakvog smisla da obaram travu na permamodelima pre vremena, jer ta trava je meni resurs. Pa evo konkretno, ovdje ima mrtvu koprivu i pirevinu. Mrtva kopriva je resurs za kalijum, samo ću pokositi, a oborit ću ovaj resurs, postavit ću krompir preko bez ikakvog dodatka đubriva. Ja ću preko toga da stavim 10 cm sena i sigurni budite, imat ću obilan urod. Pre toga ću da pregledam ove nosače, pa ukoliko neki od tih nosača može da izdrži ovu sezonu, ostavit ću ga i tu ću ponovo da posadim paradajz. Krompir paradajz, idealna kombinacija. Sada je ovo spremno za sadnju, samo ću preko da poređam krompir, stavit ću cik-cak da bi mi stalo više krompira. Zbog paradajza ne mogu više redova, ali mogu da budem mudra, pa ću baciti cik-cak. I sada naravno ide preko 10 cm sena. Vrlo jednostavno. Ide nam kiša, kiša će zaliti krompir, ali je dobro da ga zalijete aktivatorom. Savjetujem da iskoristite najjednostavniji aktivator od šećera. 100 grama šećera, 10 litara vode i za jedan permamodel, recimo ovo ima 2,5 metra, ali je uzak, potrebno je samo 10 litara. Nemojte da zaboravite da se recimo aktivator po May Bruce, imate epizodu kako pokrenuti svoj komposter na kanalu, taj aktivator se stavlja samo u tačkama. Ne poliva se čitav komposter. Imate ciljane tačke gdje sipate malo tog aktivatora. Vi bukvalno možete
i preko svake ove gredice da sipate u nekim ciljanim tačkama pomalo tog aktivatora ili prosto da saspete. Čitavih 10 litara ću ja staviti na ovu gredicu, 10 litara šećerne vode preko čitavog permamodela. A pogledajte sada kakvu situaciju imamo ovde. Nekada ja bila bih uplašena zbog ovakvog stanja na gredici. Zato što ovde imam jako mnogo kabastog materijala, jako mnogo otpada, zatim imam gredice koje su potpuno zarasle pirevinom. Današnja biljka je presrećna zbog ovog stanja, zato što mi je pirevina resurs, a ovaj kabasti sloj će mi pomoći da u jesenjoj zoni imam jako mnogo komposta na samoj gredici. Kada spojimo kabasti sloj i krompir, dobijemo ubrzanu humifikaciju. Sada želim da izbliza vidite stanje na ovoj površini gde će najvećim delom da bude posađen krompir. Ovde je ubačen krompir zimski, ozima sadnja krompira, dobro se drži, klijao je malo i naravno ovde ide salata. Vidite kabasti sloj. Pogledajte kako je to kabasto. Ovo je postolje, sada ćete vidjeti kako ću ovo da rešim. Ali želim da vidite pirevinu na gredicama koja čeka krompir, jer ona je silicijum i o tome ću sad nešto da vam kažem. Također možete da vidite da ja zaista održavam svoju baštu, kosim staze, ali svakako neću pokositi resurse, jer ti resursi mi trebaju tokom sezone. Preko ovakvog kabastog sloja ide jedan sloj sena ili jedan sloj trave da bih uopšte mogla da složim krompir, jer u suprotnom krompir će mi propasti. Ja se stalno okrećem zato što se zaustavljaju automobili sve vreme. Kao što možete da čujete, ovde je jako živo danas, automobili se zaustavljaju, ljudi gledaju šta ja radim, ali evo ja ću konačno i da završim ovu epizodu bez nekih velikih upada, nadam se. Dakle, preko ovog kabastog sloja će ići ili sloj trave ili sloj sena, samo mali sloj, da zatvorite ove rupe da bismo mogli da postavimo krompir. I evo ga, to je to. Stavila sam mali sloj sena i preko toga porađala krompir. Možete da vidite da ja ne koristim čitavu površinu zato što, kao što sam malo pre rekla, želim da dodajem kulture, da napravim malo jaču dinamiku i preko ovoga sada ide sloj sena. 10 cm sena i moja sadnja krompira je na ovom modelu završena. I sada se nalazim u moru pirevine. Zapravo ovih par permamodela je potpuno zaraslo pirevinom. To sam tražila, to sam i dobila. Smatram da svi dozovemo biljke koje su nam potrebe u našu baštu. Tako da je ova pirevina sada idealna za sadnju krompira, zato što je pirevina prirodni fungicid i resurs za silicijum. A silicijum je neophodan da bismo podigli imunitet biljkama koje su osetljive na gljivične poremećaje tokom sezone. Svi znamo da je najveća boljka krompira plamenjača, pa hajde da uz pomoć pirevine spremimo taj naš krompir na udar plamenjače. Ne znamo kakva će biti sezona, ali svakako krompir koji je na pirevini posađen biće mnogo otporniji na pojavu plamenjače nego krompiri koji su posađeni na nekom drugom mestu. Naravno, prvo kosimo. Zatim ću samo preko da pobacam krompir i preko krompira 10 cm sena. I na ovim gredicama završila sam sadnju krompira na pirevini. Šta sam time dobila? Prvo kultivisala sam gredicu koja je na prvi pogled prilično zapuštena, bez ikakve obrade. Iskoristila sam pirevinu da podignem imunitet krompiru i obilni urod me svakako čeka. Smatram da svaka bašta dozove divlje biljke, odnosno resurse koje su joj potrebni, a meni je potrebna mišjakinja, mrtva kopriva i pirevina. To je sve za današnju epizodu. Sve ove gredice koje vidite oko mene, ja ću posaditi ili krompir ili će sačekati neku novu sadnju. Sve ovo o čemu sam govorila pisat ću u novom nedeljniku, to je nedeljnik broj 24. Savjetujem da se prijavite ako već niste, nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi na vašu email adresu jednom nedeljno, ponedjeljkom u 10 časova. Savjetujem da pogledate Nadin kutak. Nadin kutak je ono što ja čitam ponedjeljkom, jer ponedjeljak je meni jedini slobodan dan. Pozdravljam vas do naredne epizode.